jako smo ponosni na ovaj trenutak kad na neki način završavamo školsku godinu, kad sumiramo rezultate, pogotovo sa takmičenja i nekih događaja koji su tako vezani sa van nastavnim aktivnostima, a gde smo mi ostvarili izvanredne rezultate. I ove godine možemo da se pohvalimo dobrim rezultatima. Puno smo radili, svi, najviše vi sa vašim nastavnicima i eto, možete da budete i vi ponosni na vaše rezultate, a i mi koji vodimo ovu školu na neki način i trudimo se da vam obezbedimo uslove, možemo da budemo zadovoljni vašim postignućima i postignućima vaših učitelja i nastavnika. Ponovo kažem, jako sam ponosan na sve vas i vaše rezultate i želim vam da u daljem periodu, već sledeće godine, vi svi ponovite ili ostvarite još bolje rezultate.